Presjednik Srbije Aleksandar Vučić raspisao je redovne parlamentarne izbore koji će se održati 26. aprila. Vučić je tom prilikom rekao da su izbori važan čin za našu zemlju jer se na njima građani opredeljaju kako će da žive. Svim učesnicima želim uspeh, želim pre svega da tog dana, ali i u čitavoj kampanji koja će biti duga, bude demokratska atmosfera, da se politički protivnici poštuju, da izlaze sa različitim stavovima argumentacijama, da kampanja bude borbena ali mirna i da ljudi mogu da donesu najbolji sud o politici koja je prethodila, ali i o politici koja treba da doprinese da bolje budućnosti za naše građane. Izbori su važan čin za našu zemlju, zato što se na izborima ljudi uvek opredeljuju za to kakav život žele da žive. Izbori su i velika odgovornost, ne samo za političke stranke, i grupe ljudi koje, i grupe građana koje na njima učestvuju, izbori su od presudnog značaja za svakog građanina. Zato molim ljude da uzmu učešće na izborima, da pokažu i ozbiljnost i odgovornost prema svojoj zemlji, uveren da će na najbolji način izabrati put i za sebe, i za svoje porodice, ali pre svega za našu lepu Srbiju. Predsjednik Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine Ištvan Pastor juče je raspisao redovne pokrajinske izbore. Građani Srbije 26. abrila biraće i odbornike gradskih i opštinskih skupština. Redovne lokalne izbore raspisala je predsjednica Skupštine Srbije Maja Gojković. Rokovi za sprovođenje izbornih radnje počinju da teko od dana stupanja na snag ove potpisane odluke i izbore za odbornike Skupština gradova i opština sprovodiće organi za sprovođenje izbora na osnovu odredava zakona o lokalnim izborima. Ova odluka o raspisivanju izbora stupa na snagu danom objavljivanja u službenom glasniku Republike Srbije. Pravo glasa na predstojećim parlamentarnim, pokrajinskim i lokalnim izborima ima 6,8 miliona građana koliko ih je upisano u jedinstveni birački spisak. Od tog broja 4,8 miliona upisanih birača živi u Srbiji. Prema posljednjim podacima u Pirotu pravo glasa ima više od 47.000 birača.